Evo, dragi moji YouTubeovci, evo, ja sam sad tu u svom stanu. kaži ono, mislim, šta je bilo danas? Pa ništa, ugrađivali smo optiku i to je to. Uvijek ima kale internet, da radi brže. Najbrži internet u Srbiji, kale. Brale, evo ga, MTS. Brale. Čekaj, MTS, evo ga ovako, MTS. Ima ovdje provučeno, viš kako je provučeno ovdje, ono, stvarno su se potrudili momci. Znači, desetka, hoće da im pokažem, pokaži samo kabel ovaj. Pokaži samo kabel, ovaj daljinski, kakav je. Evo, da vidite daljinski, kakav sam ovaj. Evo, i ovo, vidite ovo. Evo, novi daljinski, ovaj router, jer sad vidiš, ovaj je za televizor, sad ovaj je za internet. Evo ga, najnovija dostignuće MTS-a, ono, evo, ja sam oduševljen, znači, ono, ne znam kako, baš sam se obradovao. I hvala vam na usluzi, i broj ste ljubavni, i, kako kaže, ono, baš ste me, ono, obradovali. I, eto, hoćeš da kažeš nešto, ono? A, nema šta, to je to. Eto, živeo MTS, eto. MTS Srbija, brale. Živeo MTS. Najbolji optički kabel u Srbiji i ono, šta da kažem, prebacite se na MTS, molim vas. Ono, budite ljudi, nemojte da živite u starom vremenu. Nemojte da živite pod analognim sistemom, nego idite na digitalno. Uđite u digitalno doba, da se proba. Tako je, u optiku svi. A stvarno, znači, oduševljen sam i šta da kažem, kad sam bio tamo na onom starom, neću ni da ga pominjem, sad sam u ono, kuda sam ušao u neki drugi moderniji. I kabel je, kažem, kakav je kabel ono? Najtanji mogući. Imaš malo kabel da pokažeš? Evo, sad će drugar da pokaže. Da vidite kako su tanki kablovi, nisu koaksijalni kablovi, kao nekad. Stara tehnologija, Evo, vidite. Vidite kakav je, vidite. Tanak kabel, vidi, ne vidi se. Evo, to se ugrađuje, a ne onaj koaksijalni kabel, debeo. I to je od bakra. I nikakav. To je to, a? To je to. Pozdrav od MTS-a, bravo. Živo MTS, brale, Srbija. Srbija. Telekom Srbija. Ćao.